Posle dužeg vremena, u 2013. broj firmi u restrukturiranju je smanjen, i to za 27 društvenih preduzeća koja nisu imala nikakvu šansu na tržištu. Otišla su u stečaj, a radnici dobili otpremnine. Međutim, u tom statusu su ostale još 153 firme. I upravo jedan od najtežih zadataka, ali i ispit vladine spremnosti za teške reforme, jeste da li će uspjeti da do 30. juna završi restrukturiranje, a do kraja cele godine i celu privatizaciju. Kada je neka firma u restrukturiranju, znači da nije u stanju da posluje po tržišnim uslovima, ne plaća račune, država je štiti, a poverioci joj ne mogu ništa. Taj status trebalo bi da se koristi kratko, dok se preduzeće ne oporavi, ali je za mnoge postalo trajno stanje. Zadatak da na tu priču dugu više od decenije stavi tačku dobio je ministar privrede. Ja kao ministar, ako nisam u stanju da postignem taj plan, ne treba da budem ministar. Plan ministra je da se prvo popišu imovina i obaveze preduzeća, da država onda preuzme njihove dugove, da im jednokratnu pomoć za nabavku obrtnog kapitala i ponudi ih na prodaju. Zakoni predviđaju za sva preduzeća o restrukturiranju da se raspuštaju nadzorni odbori, da partije više nemaju uticaj na menadžment, da se biraju privatizacioni upravnici koji će biti prvo direktori preduzeća koji su bili dobri, za one gde nisu radili dobro direktori naćemo nekog drugog. Znači to je već jedan veliki korak u dobrom pravcu. Ko do leta ne počne da radi kako treba ili ne nađe kupca, moraće pod katanac. Mislim da je potpuno nerealno. Znači, zato i govorimo o ovom metodu koji bi trebalo da ta preduzeća podignu na jedan viši nivo, da počnu da rade, da priređuju i, odnosno da mnogo od njih i sad već radili, znači da podignu taj nivo i onda posle toga da se izvrši privatizacija, to bi moglo nekom narednom periodu da se uradi, ali ne za više 6 meseci u svakom slučaju. Preduzeća u restrukturiranju su jedan od najvećih problema srpske ekonomije i njegovo rešavanje pokazat će koliko je vlada zaista za reforme, smatraju stručnjaci. Lako je reći rešiti problem, ali u praksi to znači da će mnoga preduzeća otići u stečaj, to znači da će ljudi uz otpremnine morati da ostanu bez posla. Ako se ima u vidu da je budžetom opredeljeno 20 milijardi dinara za otpremnine, onda je to dovoljno za 20 do 30.000 zaposlenih. Obećanje da će na leto završiti priču o restrukturiranju vlada je dala i Svetskoj banci, koja je inače izračunala da preduzeća u restrukturiranju Srbiju u proseku godišnje koštaju oko 750 miliona dolara.